Okruglom stolu o ciljevima održivog razvoja i agendi 2030 prisustvovali su predstavnice lokalne samouprave, udruženja žena Juga, Lav i Zvono i mlade aktivistkinje iz našeg grada. Tri pirotska udruženja dobila su podršku i fondacije Divac. Divac fondacija je podržala Udruženje žena Lav, Udruženje žena Juga i Udruženje građana Zvono kako bismo u stvari radili javnu kampanju i podigli svest građana o značaju ciljeva održivog razvoja, o agendi 2030. Praktično naša misija, naš zadatak na ovom projektu je da građanima Pirota približimo pre svega ciljeve održivog razvoja za koje se opredelila Republika Srbija i naravno ciljeve održivog razvoja koje je Pirot izabrao kao prioritetne. Ovim projektom u stvari želimo da približimo građanima Pirota na koji način i sami mogu da se uključe u definisanje razvojnih prioriteta, a koji se odnose u stvari na poboljšanje života samih građana. To je pre svega socijalna struktura, zdravstvo, celoživotno učenje, obrazovanje, zdrava voda, zdrav vazduh, životna sredina i tako dalje. Sve ono što je zaista važno da bi kvalitet života u lokalnoj zajednici postao bolji. Udruženje žene Juga je pre nekoliko godina pokrenulo inicijativu za unapređenje rodne ravnopravnosti u našem gradu. Žene Juga su pre nekoliko godina uradile akcioni plan, nacrt akcionog plana za žene i rodnu ravnopravnost, koji je čekao neko izvesno vreme, međutim sada je došlo vreme da ponovo bude na dnevnom redu i nadam se da će to uskoro da bude i usvojeno, kao i svi ostali dokumenti koji se tiču ostvarivanja prava žena. Umeđu vremenu je grad Pirot formirao Komisiju za rodnu ravnopravnost i unapređenje položaja žena. Danas smo upravo ovde da prosto pokrenemo žene da se pripreme za taj proces, da se uključe u komentarisanju tog nacrta, da se uključe na javnoj raspravi kako bi na kraju imali jedan kvalitetan akcioni plan za naredni period od 2021. do 2025. kako je planirano i nadam se da ćemo usvojiti dokument već na prvoj narednoj sednici Skupštine grada. Zato pozivam sve žene da prosto, ne samo žene, sve građane, građanke, jer u pitanju je ovo jedan važni dokument koji obuhvata sve oblasti i zdravlje i zapošljavanje i obrazovanje i ekonomsko osnaživanje, socijalnu zaštitu, ženu medijima, kulturi, sportu. Finalni nacrt dokumenta je završen i bit će dostupan svima na sajtu lokalne samouprave. Za 2-3 nedelje planirana je i javna rasprava. Učesnice današnjeg skupa pozvale su sve žene iz Pirota, ali i sve sugrađane da se aktivno uključe i svojim predlozima i sugestijama pomognu da se usvoji što bolji dokument koji će unaprediti kvalitet života u Pirotu.